Дальше. Срочно новогодина! Хочешь за себя минимум? Нет. Я сам добила змеи. Нема вези, изгледачи куда снег пал на ялу. Чао свима! И добродосли в мой новый видео. У данешнем видео чему китити ялку. Ялку. И не одну ялку, две ялки. Одна е моя. А одна е моя. Наша бака нам е припремила челлендж са украсима за ялку. Чао, бако. Чао свима. Видет ćemo на краю чия ялка ће испасти лепша. Да. Ви ћете нам то рећи у коментарима. Хајде да почнемо. Да. Јеси готова? Да. U ovom raundu Sonja prva gleda šta je sakriveno tamo, koji ukras. Ja po njenom izrazu lica treba da pogodim da li je nešto lepo. Možemo da se zamenimo ako ja budem htela. Vidim da je nešto lepo. Pa nisi trebala da mi... Ja se menjam sa Sonjom. Ja dobijem jednog lepog ježa. Vidite kako je samo lep. A šta dobije Sonja? Pečurku. A Sonja dobije pečurku, ali izgleda da si se obradovala i da ti se sviđa ta pečurka. I ovo je dobila Sonja. A mi sviđa ovo. A tebi se sviđa pečurku, pa super onda. Mnogo veliki, ja ću da ga stavim ovako ispod. Kao što si ti stavila svoju pečurku. Da. Ne treba da mi pokažeš ako je to stvarno nešto tako lepo, onda ja ću svaki put da tražim da se zamenimo, razumeš? Mhm. Ajde, sledeće. Zatvoramo oči. Sada ja gledam prva šta je u kutiji. Ako hoćeš, možemo da se zamenimo. Hoćeš da se menjamo ili nećeš? Neću. Nećeš, šta si ti dobila? Sonja je dobila ove vrlo lepe lampione. A ja sam dobila... Dževrek. Ja treba da stavljam sve ili mogu jednom komad da stavljam? Pa ko će? Pogledajte samo koliko su lepe. Kto pjeluj? Sada ti gledaš prva. I ja treba da pogodim po tvojom izrazu lica. Nešto, to je nešto loše, a? Hajde da ostavimo kako jeste. Ja ostavljam svoje, ti ostaviš tvoje. Ovo je dobila Sonja, Jelena, Anđela i Snježanku. A ja sam dobila jelku, čizmu i Deda Mraza. Ja mislim da je moje lepše. A ja šta vi mislim mislite? Što moje lepše? Dobro, znači dobro je da nismo zamenili, zato što meni se moje više sviđa nego tvoje. Šta ćute ti vas dve? Hoćeš da se zamenjamo? Ne. Dobro. Šta si ti to stavila? Ovo je za auto. I miriše na vanilu. Imaćeš jelku sa mirisom vanila. Dobro, nije to toliko loša. Ajde vidimo šta si ti dobila. A, Sonjino je lepše. Ali tebi se pocepalo ovo. Čekaj, kako ćemo sada da ga zakačimo? Sonjino je lepše. Pravi ukras za jelku, a ja imam ovo za auto. Ajde, stavi gde god hoćeš. Ovde hoćeš. A čekaj, sad ko prvi gleda? Sonja, sad ti gledaš. Sonja, Sonjin red. Hahahaha.
mislim da je tamo nešto lepo i hoću da... I kako drži usta da se ne nasmeje. Reci da je nešto lepo, a? Ajde, ostavit ću tebi. Kako je mi dobila lepu glavu, da ja sam dobila prase. Dobro, nije to toliko loše, ali čekaj da pokažem samo kako je lep. Ovo je labut. I moje prisence. Ću tu svinju da stavim negde... Hoću ovde. Ja ću da je sakrijem negde do... Aha, i ti si stavila dole, pa da, zato što je teško. Ajde, sljedeće. Podrži. Drugi. Nećemo da se menjamo? Ne. Ja sam dobila bombone. Ovako lepe bombonice. A Sonja dobila prave bombone. Sonja dobila prave bombone, ili padi jedni. Ajde, Sonja gleda prva, da vidimo. Nešto se mnogo obradovala. Hoću da se zamenimo. Ajde da zamenimo. Da. Šta je ovo? Dobila sam već jednu svinju, šta će mi još ovo? Kako me slagala da je dobila nešto lepo. Hoćeš da se menjamo ili ne? Menjamo. Jesi sigurna? Da. Ajde. Ja sam dobila nešto bolje! Moje su lampice, sjelice. Sonjine su ovi ukrasi za Jelku. Ili se tebi sviđaju, meni se baš nešto ni ne sviđaju. Moje će Jelka sada da sije, razumeš? Vidi moju Jelkicu kako sije. Lepo. Ko prvi gleda? Sonja. A ko da će da se rasplače? Neću da se menjam. Ajde. Ti si dobila bombonu, lizalicu, a ja sam dobila... Rende. Sad ja gledam prva. Da. Nećeš da se menjamo? Nećemo. Dobro. Ja sam dobila nešto lepo, ja sam dobila lepu zvezdicu. Nisi htio? Ptičicu. A dobro, ali ti si dobila ovu ružnu pečurku, tako da... Mislim da je ipak moja zvezdica lepša. A ja mislim da to moje ptičice lepše. Zakaš? Pokaži se. Menjamo se. Ne mogu da verujem, ja sam dobila štiparke. I ti si dobila štiparke, ali štiparke koje sijaju. Dalje? Čekaj, dalje. Nisam još dokačila svoju poslednju štiparku. Ne menjamo se. Ne zna se stvarno šta je gore. Ova njena igračka tebi se sviđa. A ja sam dobila zmiju. A
ali ne vidi se da je zmija. Moja zmija je lepe boje. Ja mislim da je dobila nešto lepo, zato što vidim da je veliko. Imam nešto malo, ajde da se ne zamenim. Ja sam dobila toalet papir. Umesto girlande. Samo mi fali još toalet papir. Nema veze, izgleda će kao da je sneg pao na jelo. Ovaj toalet papir mi je upropastio jelku. Nema više ništa. To je to, a? Da. Nekako je malo igračak. Kao nagrada. Dobijamo toalet. Medeni čovečuljak. I lama. Vidite kako su lepe. Da vaša jelka bude lepa. Ma meni taj čovečuljak neće popraviti. Meni se stvarno moje sviđa više, a? A manje moje sviđa. Dobro. Raskošće ti. Želimo svima srećnu novu godinu i nije važno čija jelka je lepša ili ružnija. Važno je da budete zdravi i veseli. Zdravi i veseli i da lepo provedite novu godinu i božićne praznice. Mama rekla sve umjesto mene. Nema veze. Ćao svima. Ćao svima.